da pričaš sa mnom. Zašto? Ko nema potrebe pričati? Što ti ne hoćeš da pričaš sa mnom o tome, nego ja moram uvek. Ceo dan je mi dobro bilo. Ne pričam ti danas, ne moraš da evo danas ti, okej, pošlađen si za danas. A kad ja to nisam došao pričati? Ali uvek kad ima neki problem, uvek kad postoje neki, ti se prvi šuti, kao... I onda samo dođeš i pitaš meni šta ti je. Samo to. I to kad ne treba me pitaš šta ti je. Ja sam uvek prišao, izvinio kad sam... Ali nemoj, ja ne želim da se tebi ne izvinjavaš, ne razumeš. Ne, pa ja se izvinim iskreno, zašto je zasvatim na pogled da sam pogrešao. Ne, ja želim da ti ja pričamo o tome što se dešava. Želim da pričamo o tome, želim da rešimo. Ne da se izvinjamo, jer drugima da sam da nastavi isti ćavo. Ajde da rešim. Pa ti si tako uvek se izviniš, pa onda nastaviš po istom. Neću više nikada, opa, onda sledeći put opet isto. A šta ja to radim pogrešno? Evo, ja sam je reci, ajde. Ništa, brate, evo. Ne, hoću da mi kažeš šta radim pogrešno. Pa šta ja radim pogrešno? Ja sam tebe prvo pitao. Ne, ja sam tebe malo prvo pitao. Ti si meni rekao da se ja izvinim, pa kao opet urodim, za šta ja radim pogrešno? Ti ćeš meni prvo...